Ali nisu, pa nije povukla Svetska banka zbog ne znam čega, nego nisam ja siguran da je to baš razlog. I nisu povučeni zakoni. Tu je Nebojša Stefanović, ni jedan zakon nije povučen iz procedure. A ja nisam u stanju da se borim sa novinskim napisima. Ne znam šta vam kažem, nije to baš razlog. Ali što se Svetske banke tiče, očekujte da ćemo podršku za budžet dobiti krajem aprila. A možemo da saznamo kada vas je Radulović obavestio o ostavci, kao što je kao znao je i to po medijima je, ministar Radulović? Pa vlada je u ostavci cela, mislim. Dobro, ali ta vest se pojavila pre nego što... Mislite, sat vremena pre nego što... Da. Znači, ja sam... Cela vlada je u ostavci. Svi smo mi sad u ostavci. Dakle, ja sam samo želeo da vam kažem da nismo, kao što vidite, niko nije hteo da se meša. Nijedan zakon nije povučen iz procedure. Samo ćemo dodatno da obavimo razgovore i konsultacije sa svim socijalnim partnerima, što mislim da je fair i normalno. Zašto da neko beži od razgovora sa bilo kim? Ja sam rekao i Orboviću i Čanku u lice da ne moramo da se slažemo oko svega, da se nećemo lako složiti oko svega, ali da je važno da postignemo nekakav minimalni zajednički imenitelj i da pokušamo da izbjegnemo po važnim pitanjima, da pokušamo da u promeni reforme uđemo zajedno. Ako je moguće, ako nije moguće, izaći ćemo sa našim razlikama pred narod i saopštiti ih. To ćemo samo proći još jedan put, ali to nismo povukli iz procedure. A zakon o radu uopšte nije u proceduri. Znači, uopšte nije u proceduri. Ja sve vreme slušam kako je povučen iz procedure. A vi mi kažete kako je u proceduri. Ma nije ni predlog uopšte. Znači, nije došao na vladu. Nije čak u formi predloga, nego u formi nacrta. Ali to valjda, kad nekom odgovara, šta da radimo?